Tradicionalna manifestacija Cerski marš sutra jubilarni 10. put. Za učesnike obezbeđeni voda, hrana i prevoz od Tekeriša do Šapca. Meštane sela Štitar muči problem pružnog prelaza. U mesnoj zajednici Orit počeli radovi na postavljanju ulične rasvete, finansirani sredstvima od poreza na imovinu. Program Letnje scene Park nastavlja da oduševljava Šapčane. Prilika da se čuju gradski bendovi i različiti muzički pravci. U okviru petog kola Linglong Superlige Srbije, Šabačka Mačva sutra dočekuje Napredak iz Kruševca. U Šapcu sunčano i veoma toplo, duvaće slab vetar. Maksimalna dnevna temperatura 34 stepena. Dobroveče, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Ja sam Kristina Vučićević. Tradicionalna manifestacija u čast junacima Prvog svetskog rata, Cerski marš, biće održana sutra, 18. avgusta, jubilarni 10. put. Okupljanje učesnika planirano je u 7 časova na Trgu šabačkih žrtava, a ovogodišnji marš organizuje se pod sloganom Srpski vojnik je naredio juriš i posvećen je vojvodi Petru Bojoviću. Povodom obeležavanja 105 godina od slavne bitke i 10 godina sećanja na cerske junake, organizatori, Udruženje Cerski marš i turistička organizacija grada Šapca najavljuju više od 3000 učesnika i napominju da je za učešće u Cerskom maršu potreban šešir ili kačket, udobna obuća i dobra volja. Najvažnije pravilo na ovoj manifestaciji je da se ne koriste stranačka i obeležija navijačkih grupa. Odmorišta su na svakih 5 km, a predviđene su i dve duže pauze. Za sve učesnike organizatori su obezbedili vodu, hranu i prevoz od Tekeriša do Šapca. Klub ljubitelja motociklizma Noćni vukovi uzeće učešće na manifestaciji Cerski marš. U čast i slavu junaka i ratnika, učesnika Cerske bitke, kao prvoj savezničkoj pobedi u Velikom ratu, Noćni vukovi prodefilovaće do spomenika u Tekerišu gde će položiti vence. Kako bi održali sećanje na cerske junake, u Šabac su stigli i Noćni vukovi iz Srbije, ali i iz Rusije, Bugarske, Makedonije, Crne Gore i Republike Srpske. U defileu ka Tekerišu, gde će na spomeniku položiti vence, učestvovaće oko 150 motocikala. Učešće nam je veoma značajno zato što smo mi klub koji poštuje neke tradicionalne vrednosti, moralne i tako, znači, poštujemo naše pretke i jako nam je bitno da sačuvamo naše znamenje, našu istoriju. Gostima koji su došli u Šabac, domaćini su organizovali smeštaj, ali i mesto za kampovanje za sve one koji su to želeli. Organizovana je i moto žurka i humanitarna akcija Svi za Kosmet, gde je prikupljena pomoć za decu sa Kosova i Metohije. Ovo nije moje prvo učešće u Cerskom maršu, generalno kao Noćni vukovi NV Srbije, ovo je drugo učešće gde radimo na tom očuvanju naše tradicije, vere, očuvanje naše svetkovine, naših sećanja naših predaka koji su dali svoje živote za našu slobodu. Šapčani su izvrsni domaćini, svaka čast i organizatoru pod odeljenju NV Šabac, Lazaru i svoje braće iz Šapca, kao iz okoline Ruma, Inđija, Novi Sad, Beograd. Svi smo tu, ono, bratski, pomažemo se, jer to nije samo dan za praznovanje u Šapcu, to je dan za celu Srbiju. Noćni vukovi je klub koji je zasnovan na pravoslavlju, a kao čuvare srpske tradicije, članovi kluba nadaju se da će i narednih godina učestvovati u Cerskom maršu, kako bi sačuvali sećanja na slavnu bitku i cerske junake, i da će ih svake godine biti sve više. Meštane Štitara muči problem pružnog prelaza. Raduju se realizaciji projekta 2 na dinar i tome što je posle 4 decenije ovo selo dobilo organizaciju mladih koja će u narednom periodu realizovati brojne akcije. Pre par dana, posle nekih 40 godina, konačno smo ponovo u Štitaru osnovali jednu omladinsku organizaciju. Osnivačku skupštinu smo imali pre 2 dana.
Planiramo i nadamo se jednoj dobroj saradnji sa Kancelarijom za mlade. Ti ljudi su već dolazili ovde, rekli nam neke konkretne informacije kako i šta treba da radimo. Nadamo se lepoj saradnji sa Udruženjem mladih i Šapca. U skorijem periodu imamo neki plan, pošto ima dosta dece koja sad trenutno nemaju pristup internetu u Štitaru, pa smo nekako pokušavali da im to obezbedimo, da li nekom novčanom pomoći ili da im prosto mi uvedemo internet, pa da onda ta organizacija od nekog svog novca to plaća. To je za sad. A za dalje imamo neki plan da uradimo još jedan sportski teren ovde u školskom dvorištu, pa da razvojem aktivnosti mladih u Štitaru i te seoske olimpijske igre 2021. godine dovedemo ovde. Dok se mladi trude da poboljšaju kvalitet života u selu, stariji su odlučili da drugu godinu za redom učestvuju u projektu grada Šapca, 2 na dinar, i tako dobiju sredstva za šljunčenje atarskih puteva. Trenutno se u Štitaru nasipaju seoski putevi, atarski putevi, i tamo gde još uvijek nemamo asfalta, nasipaju se do kuća gde ljudi žive, ulice rizlom. Novac smo obezbedili na dva načina. Skupili smo negde oko 200.000 meštani i na to 2 dinara je dala opština. To je ukupno 615.000 imamo za šljunčenje i iz fonda mesne zajednice smo odvojili još 100.000 za ravnanje pre šoderisanja, pošto se na taj način uštedi dosta šodera. I dok se meštani Štitara i grada Šapca trude da život u selu bude bolji, problem u ovom selu ipak postoji. Članovi Saveta mesne zajednice Štitar nekoliko puta pisali su u Železnicama Srbije zbog problema koji pravi nebezbedan pružni prelaz. Iako je rađen pre 3 godine, na prelazu se vide velike rupe. Rampa je pokvarena, a Železnica Srbije na primedbe nije reagovala. U aprilu ove godine u Oridu je održano neposredno izjašnjavanje građana, gde je većinom glasova odlučeno da se povraćaj novca od poreza na imovinu utroši na uličnu rasvetu u ovom selu. Realizacija projekta počela je danas. Rekonstrukcija te ulične rasvete će biti pokrivena ceo Orid. Mislim da investicija radova košta negde oko 560.000, nisam baš tačno siguran. Tako da ono što smo ljudima obećali, to smo i ispunili. Dalji radovi od septembra se nastavljaju u selu Miokusu i selu Mrđenovcu, isto od novca poreza na imovinu. Građani su zadovoljni tim referendumom, plus dobili su sada i na jedan njihov skupljen dinar opština daje 2, tako da što onoliko koliko ja znam, svi su zadovoljni. Javno preduzeće Infrastruktura, koje je zaduženo za održavanje i izgradnju novog javnog osvetljenja, trenutno se nalazi na Oridu, gde završavamo ulicu, odnosno postavljanje svetiljki javnog osvetljenja u LED tehnologiji snage od 24 vata, i nalazimo se u ulici koja vodi prema crkvenom objektu u Oridu. Nastavak ostalih poslova što se tiče same javne rasvete u celom selu Orid se očekuje negde u septembru mesecu, kraj septembra meseca. Letnja scena park u organizaciji Kulturnog centra u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod Šabac oduševila je proteklih dana Šapčane. Ovo je prilika da se na sceni kod fontane u Velikom parku predstave šabački bendovi, a publika i narednih dana ima priliku da uživa u prijatnom ambijentu, dobroj muzici i lepim večerima. Veliki broj posetilaca, svih generacija koji na prostoru kod fontane u Velikom parku pevaju i igraju zvuke poznatih domaćih i stranih hitova, dokaz je da je ovakav projekat nedostajao u letnjoj kulturnoj ponudi grada Šapca. Sudeći po komentarima na društvenim mrežama i uopšte po komentarima, ovo je definitivno kulturni događaj ovoga leta. Drago mi je da je to tako, jer smo posle 3 godine uspeli da oživimo ovu prelepu scenu u parku i uz tehničku podršku Vodovoda ona izgleda tako kako izgleda. Veliki park je decenijama unazad bio centar okupljanja i onih najmlađih i onih najstarijih, i mislim da veliki broj naših sugrađana upravo vežu pozitivne emocije za ovaj prostor. Verujem da će i u buduće biti tako i nema razloga da ne bude tako, a nadam se da će kulturna scena park kao jedan kulturni letnji događaj postati tradicija u našem gradu. Članovi šabačkih bendova nisu razmišljali kada su dobili ponudu, već istog trenutka sa oduševljenjem prihvatili da nastupaju. A njihova muzika se u Velikom parku može čuti četvrtkom, petkom i nedeljom.
Sjajna, sjajna stvar. Mi smo oduševljeni, obručke smo prihvatili odmah onako na prvu loptu. S prostog razloga što eto, leti i nema baš mnogo prilika se svira na polju. A ovo je sjajna prilika i za nas kao bend i za ljude koji dolaze ovde da malo čuju muziku, da se deca igraju. Vreme održavanja izvanredno, znači od 9 do 11, to ne može bolje da bude. Tako da mogu da, svi oni koji žele prošetaju gradom, mogu da jednostavno prođu ovde. Besplatno je, još uvek nije vreme za spavanje, može sutra se stigne na posao, tako da je jednostavno sve onako baš na mestu. Mi nastupamo u nedelju 18. čini mi se, od 21 do 23. Band Hop Supers, dakle sviramo hitove, funky, disco, pop, rock, sve ono što uglavnom svi znaju pesme, tako da bi trebalo bude veselo. Svirke u okviru projekta Letnja scena parka organizovat će se do polovine septembra. U narednom periodu u Velikom parku Šapčani će moći da uživaju uz muziku DJ-eva Laza i Raja, grupe Echo Tone, Funked Up, MT Jazz Benda, Tamburaškog orkestra Bisernica, grupe Šapčanke, operske pevačice, a za one najmlađe bit će organizovana još jedna dečija predstava. Jučerašnji je treći dan Internacionalnog teatarskog festivala INTEF, koji se od 14. do 18. augusta održava na Mišeru, prošao u znaku predstave Povuci i potegni u izvođenju pozorišne trupe Držnedelj iz Novog Sada i nastupa popularnog stand-up komičara Sređana Dinčića. U okviru festivala, koji se završava sutra, biće prikazano 8 predstava iz Srbije, Makedonije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Autorski projekat Povuci i potegni režiserke Maje Grgić u izvođenju pozorišne trupe Držnedaj iz Novog Sada nastala je na osnovu višemesečnog istraživanja učesnika kroz radioničarski rad. S jedne strane prikazuje Evropsku uniju onako kako je mi danas doživljavamo, a sa druge mladog čoveka iz Srbije koji, govoreći o sebi i svojoj porodici, istovremeno prikazuje stanje svesti cele nacije. Bilo je lepo izigrati ovde pred sjajnom publikom predstavu za koju smatramo da je važna tematika i da o njoj treba govoriti i razmišljati svakako. Ovo je prva godina Internacionalnog teatarskog festivala INTEF, koji se održava na Mišaru nadomak Šapca u organizaciji Omladinskog pozorišta Vožd, koje je na ovaj način krunisalo deceniju svog rada i postojanja. Smatram da je ovo izuzetno dobro, da su se angažovali dosta mladih, dosta volontera, dosta pokazali su dosta volje za sve ovo, a i same predstave su veoma dobro odabrane. Mislim da smo uživali ove tri večeri. Veoma mi je drago što sam deo svega ovoga, jer stvarno festival okuplja mlade ljude i svi stičemo nova poznanstva, upoznajemo nove drugare i stvarno nam je vrlo lepo druženje. Za sve nas ovo je jedno veliko iskustvo, ima dosta volontera koji se nikada nisu bili u dodiru sa pozorištem i pre svega na veliko druženje i zaista nam je lepo ovde. Popularni stand-up komičar Srđan Dinčić izveo je predstavu Đavo iz Jagode. Kad vidim mlade ljude da rade nešto i to je uvek lepo videti. Pričao sam malo pre sa Minjom Bogavac kad mi je rekla da su to sve volonteri pozorišta i da su to mladi ljudi koji se šunjaju oko pozorišta, to je, ovom oduševljenju nema kraja. Da tako mladi ljudi se interesuju za kulturu danas u Srbiji. U toku 4 dana trajanja kroz festival će proći više od 200 učesnika, među kojima su omladinska i akademska pozorišta, nezavisne omladinske trupe i dramski studiji iz celog regiona. U nedelju poslednjeg dana INTEF-a biće dodeljene nagrade za najbolje glavne i epizodne uloge, režiju, vizuelni identitet i najbolju predstavu. Pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova koji nije bio na dužnosti uhvatio je u Loznici 29-godišnjeg muškarca iz Bora koji se sumnjiči da je od radnice jedne zlatare uzeo zlatan nakit. Kako se sumnja, on je došao u zlataru i zatražio da pogleda nakit, a potom se približio izlogu, naglo otvorio vrata i istrčao napolje sa ogrlicom i prstenom, čija se vrednost procenjuje na oko 60.000 dinara. U pokušaju da pobegne, sprečio ga je policajac koji ga je uhvatio sa nakitom koji je vraćen radnici zlatare. Po nalogu nadležnog tužilaštva, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Loznici protiv osumnjičenog podneli su krivičnu prijavu.
U okviru petog kola Ling Long Superlige Srbije, Šabačka Mačva sutra na svom terenu od 20 časova dočekuje ekipu Napretka iz Kruševca. Tim povodom u prostorijama kluba održana je konferencija za novinare. Šef stručnog štaba Crveno-crnih Darko Tešović istakao je da je jedan loš period iza Mačve i da su igrači spremni za sutrašnju utakmicu. Ništa ne pada sa neba, to smo već pričali mnogo puta u slačionici i nikada im neće pasti ništa sa neba, niti je meni kao igraču i kao treneru sada nešto poklonjeno. Za sve smo morali da se izborimo, izborit ćemo se mi u nedelju i zato nam je potrebna jedna ozbiljna podrška navijača kao i do sada, da ne gledaju ovu situaciju kao najcrnju, nego jednostavno kao jednu sportsku situaciju koju će svi doći u jednom trenutku. Ja se nadam da smo mi prošli tu situaciju i da ćemo posle nedelje biti tamo gde Mačva objektivno i zaslužuje da bude. Tako da ćemo mi imati i tekako iznenađenje za ekipu Napretka, a oni će morati tekako da se potrude i da opravdaju to što izjavljaju da dolaze da pobede ovde. Jer to su ozbiljne izjave i onda kad nešto tako izjavite mora da stojite iza toga, a mi im sigurno nećemo dozvoliti da to ostvare. Mislimo da je jedan težak period iza nas. Smo dobro radili ove nedelje, da smo se dobro spremili. Respektujemo ekipu Napretka, ali ako mi izađemo i damo 100% sebe, mislim da neće biti problema. Iako ima da se igra još 30 kola do kraja, moramo da krenemo da upisujemo bodove, pogotovo kod kuće. Očekujemo jednu kvalitetnu ekipu ovde Napretka, koju vodi dobar trener sa dobrim pojedincima, ali verovatno nisu ni oni startovali kako su želeli. Što se tiče nas, mi smo ove nedelje radili na nekim stvarima koje nismo imali u prethodnim utakmicama i mislim da je ekipa spremna da upiše prvu pobedu u novoj sezoni. Pozvao bi navijače da dođu u što većem broju, pošto su nam sad zaista najpotrebniji. Apoteka u srcu grada. Siguran posao, redovnu mesečnu platu, mogućnost napredovanja. Sada je trenutak da nam se pridružiš. Postani deo našeg uspešnog tima. Potrebni su nam prodavac i mesar. Javite nam se. Kompanija Agropapuk. Apoteka u srcu grada. U Šapcu prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 34 stepena. Oblačno sa kišom i pljuskovima bit će u severnim, severozapadnim i zapadnim predelima Evrope, a pljuskovi sa grmljavinom očekuju se ponegde u centralnim predelima kontinenta. U ostalim delovima pretežno sunčano vreme. Najhladniji glavni evropski grad je Oslo sa 17, a najtopliji Madrid sa 35 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u nedelju sunčano i toplo, dok se na severu očekuje nešto više oblačnosti. U Srbiji ujutro vedro i sveže, u dolinama i kotlinama maglovito i hladno. Tokom dana biće pretežno sunčano i toplo, dok se na severu očekuje više oblačnosti, naročito u Vojvodini. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. U Šapcu prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 34 stepena. U ponedeljak pretežno sunčano. U utorak i sredu sunčano i veoma toplo. U četvrtak pretežno sunčano. Još jednom, najvažnije vesti dana. Tradicionalna manifestacija Cerski marš sutra, jubilarni 10. put. Za učesnike obezbeđeni voda, hrana i prevoz od Tekeriša do Šapca. Meštane sela Štitar muči problem pružnog prelaza. U mesnoj zajednici Orit počeli radovi na postavljanju ulične rasvete, finansirani sredstvima od poreza na imovinu.
program Letnje scene Park nastavlja da oduševljava Šapčane. Prilika da se čuju gradski bendovi i različiti muzički pravci. U okviru petog kola Ling Long Superlige Srbije, Šabačka Mačva sutra dočekuje Napredak iz Kruševca. U Šapcu sunčano i veoma toplo, duvaće slab vetar. Maksimalna dnevna temperatura 34 stepena. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, želimo vam prijetno večer.